Evropska federacija zapravo pokušava da pronađe neke nove formate, tako da je ovo takmičenje uvek ono gde se isprobavaju neki novi formati, odnosi se na najmlađe kategorije, postoje 3 regiona u Evropi, kasnije ide finale koje će se ove godine održati u Budimpešti. Ja sam izuzetno zadovoljan i samom organizacijom takmičenja, mada ovo već organizujem, mislim, 3. ili 4. put, tako da i gosti su navikli, tako da bude jedno lepo druženje i lepa organizacija što se nas tiče iz organizacije i iz pozicije saveza i trenera, a takođe i za same sportiste je veoma izazovno interesantno, zato što su to neki njihovi prvi susreti sa međunarodnom konkurencijom u njihovoj kategoriji, jel te? Tako da je i njima jako interesantno i nama je dobro da vidimo gde se nalazimo u odnosu na konkurenciju. Što se tiče puške, ekipa puškom nam je odlična, standardno, na pušci imamo izuzetno dobre rezultate, pištolj je sve bolji i bolji iz godine u godinu, mnogo truda, mnogo rada, mnogo energije je uloženo u zadnjih 5-7 godina i sredstava i velika podrška i od strane saveza i države da bi razvili pištolj koji nam je bio u velikom problemu.